to pička mi materina glupa. Pička mi materina glupa. Helikopter, helikopter. Parakoper, parakoper. Helikopter, helikopter. Kad izađemo, vodim te u Prijepolje. Gdje je to? To ti je na granici sa Crnom Gorom, u Prijepolje. Dolje jedan moj drug drži diskoteka. Mogu da te zaposlim da radiš kao obezbeđenje na vrata. To bi trebao ti. Ako hoćeš. Mm. I dolje je jako plodno šljivama, možeš i šljive da bereš. Oh my god. Oh la la, oh mon dieu. Idi bre u pičku materinu bre jebote.